Де си Мики? Как ти, например, можеш мене тако хладнокрвно да кажеш? Хладнокрвно, то било на... Pa ja da sam na tvojom mjestu, ja bi sebe okovala u zvezdu. Razumiš? Mene? Ne, ne. Da sam mene. Na mom mjestu, ti bi sebe. Ja da sam ti, ja bi sebe okovala u zvezde, da. Da, da me neko tako voli, da je neko takav pre meni, ja ne znam. Jel te ja volim? Da, li si mi rekao da nećemo biti zajedno? Ali kakav sam prema tebi? Ajde gledaj moje postupke. Ti si mi rekao da mi nećemo biti zajedno. Šta sam ja tebi rekao? Batali me šta sam ti rekao. Pa tali me, gledaj kako se ponašam prema tebi. Šta znači... Ali šta znači tebi da ti meni kažeš kao da ti nećeš biti sa mnom mjesec dana napolje? Nije to tako bilo rečeno, ne pontecire na gluposti. Ne, nego evo interesuje me sad, sad me zanima. Brate, razmišljam o tome celu noć. Dobro, ja mogu da budem glasna koliko hoću, znaš? Ne možeš. Da, mogu. Dobra mafija. Čuo, da si gotova? Da, bolj da ti zemlja tuširanje bio.